Muzica! Beat Ritter. Let's dance. Ajmo, ritam, svi uhvatite! Svi ritam! Sve, malo, slaboj se umrzio se, brate, ajmo, sve. Ajde, radi to, brate, evo, pa. Ajde, švenca njega malo, malo, švenca njega mogu. Na obu se svoj, brže malo. Brže malo, brže malo. Ajmo, ritam, bre, pevač! Ritam, pevač, udari nogom, nešto radi, brate, evo. Evo, super, igračice, mi raspoloženi. Zli na mjesto, ono, pravi autoritet, ekipa, kamermani su nas odmah. Ja možda nekad ono, nisam zahvalan za kamere, ali ono, slijedim upute, ono, korekcije i to je to. Jer nemam kut, nemam kut, i poznajam lut. Raširi malo. Suviše spor, ovo je suviše spor kraju. One su odlične, znači. Čekaj, bubnjare. Bubnjan, bubanj! Adara! Ne vredi, ode ti onima. Smrdi, reaguj brže. Daj, brati, šten sa njih. Jebote! Padamo ko sardine, gologu te balerine su. Šumanovci su carinu na gaj. Popni se na nešto s gitarom! Popni se nešto, budiš viši malo! Popni se na nešto! To, brate, jebote! Ostani tu sada. Zli je fantastičan. Ja sam čuo za njega ranije, nisam ga nikad upoznao sa prvi put. Fenomenalan je. Onda on ničega ne pravi. Baš je izabran. Ne znam koga izabrao, ali pogodio je. Ostani tu sada. Ajmo. Gitaru leći me da igraš dupeto, da igraš ono pam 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 pam. Pam, pam. Čekaj, pusti sada bavljenje šoljom i igraj ovo pam, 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 pam. Kapiraš? I nije ti dobro gitara, znači jebote, ne može otprilike, pa... Jo, jebote, joj, znači ja ne mogu da verujem, jebote. Daj, bre, ne pašće. Jebote, šta je teško u gitaru, pavljenje? Pam, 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 pam. Ubaš, pam, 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 pam. I onda kao uzivaš, kad se popniš gore, skini gitaru, pa onda sviraj kvotiš. Okej. Okay. Znači, kafa je najmanje bitna da i daš kafu, to je man, to je ono. Ali treba za početak ovo, njegovo kuvanje kafe i ono drmanje buljom i gitara da se drmaju. Kamera ide! Ajmo ljudi, klapi se neko. Ja ne vidi neko, ne vidi me sloba, nije bitno, ajde. Idi tamo na pola, molim. Čekaj, čekaj, čekaj. Idi bre slobodno tamo, pa idu lupi klapu, brate. Da vide ove kamere, da vide ove kamere. A ovako, gledaj, ovako, da vide ove kamere. Ovako. Ajde, lupi, brađe. Ajde. Kreni, kreni ono, od gitaru kupi. Još, još, ide. Face, do face ide. Face, švenka. Švenka dole, do nogu. Ajmo, kuvaj kapu. Da kuvavaj kapu. Ajmo da vidimo to. Ja donesem. Ajmo kapa, donesem. E, idemo još jedan put, idemo još jedan put. Idemo još jedan put, gledaj. Gledaj, gledaj, još jedan put, prati pesmu. Nemoj da gasiš kamer još jedan put pesmu. Hoću da bude kafa pre početka pevanja. Ajmo, ajmo, ajmo. Kafa pre početka pevanja. Ne treba, ne treba, ajmo. Lupili smo već jedan. Napolje, ajmo svi! Jer nemam kut.